da počne, ti kažeš čovjek šta gledaš, pa će tamo da damo na koju idemo. Funkciji. Znači, rad na levoj tunelskoj cevi zahteva završetak ovih čvorišta Rakovičkog potoka, kompletna. Evo Davide, znači odavde slikaj i mi pričamo, lepo se vidi most. Svaka ti čast. Vidio kako radi? Evo, moj drug Miljko. Znači, kako malo se ta vatra onako